Здравейте всема. Искрено да бъдем, емоции ми се нисо слегле поводом свега овога што се десило, не само због европското првенство, него и генерално због целог следа околности кои су биле уназад годинама и некако константно се суочавамо са неким препрекама, поразима што иде у спорту и едноставно смо дошли до ситуација да ја нечу да идем на европско првенство, нечу да идем на првенство држава, нечу да идем нигде. И да ме Неша моли да идем на европско првенство и на првенство држава. Истина е. Колко год лудо звучи, мислим, тренирал сам два пута дневно и бил сам никад волји форми, али едноставно није ми имало смисла. Али некад и неки ствари не треба да имају смисла, јер upravo iz tih stvari izlazimo jače kada izađemo iz te neke zone koje nam je poznate. Tako da bih krenuo celo to putovanje od prvenstva države. Kad sam bio prvog države, iskreno ne znam ja kako. Generalno dobio mečeve na manje više tehniku, taktiku i tako neke stvari. Ovo je prvenstvo države koje sam dobio na srce i na neko ludilo koje sam probudio u sebi. Kao što je Neša rekao, bilo je prezinfarktno za one koji su gledali, ali jednostavno je ispalo to kako treba. Zatim sam otišao i na pripremne reprezentacije i otišli smo u Guadalajaru. Karate je postao olimpijski sport u Riju i onda je nekako ceo sport dobio neku novu dimenziju, mnogo je veći novac ušao, olimpijski savez iz svih zemalja, ogroman novac ulažu u to. Na evropskom prvenstvu je nastupilo, ne znam, 50-ak zemalja, što je retko koji sport ima toliko konkurenciju. Mi, sad ću pričati za ekipu, imali smo tu neku, da kažem, taj neki peh da, s druge strane, čast da je Slobodan Bitević, naš najbolji karatista svih vremena, ušao u finale evropskog prvenstva, tako da je sa stručnim štabom i selektorom su doneli odluku da propusti ekipne mečeve i Stefan Joksić, koji je prošle godine bukvalno dobio najboljeg borca svih vremena, Rafaela Gavić, time smo bili treći u Evropi, isto je otkazao zbog borbe za bronzu, tako da sam ja ostao najstariji u ekipi gde je prošle godine sa mnom 21, ja imam 24. Otprilike mislim da niko nije verovao da ćemo bilo šta uraditi, jednostavno je to bilo ono kao ajde da probamo i da damo sve od sebe. Sad, ekipa u sastavu Drežančić, Salapura, Trikoš, Marić, Martinović i Tešanović, to su sve momci koji su izuzetno talentovani i realno smo svi jako dobri drugovi privatno. I dobili smo tu čast da živimo dečačke snove, jer smo 2010. gledali jednu zlatnu generaciju koja je bila svetski prvak i ono što je nama bilo u glavi jeste da imamo šansu da uradimo nešto što ta zlatna generacija nikada nije, da se plasiramo u finale evropskog prvenstva. Jednostavno, taj izazov koji smo imali je bilo mnogo veći od straha, od neuspeha. Zapravo mi nismo imali šta da izgubimo i jednostavno smo išli napred. Krenut ću redom. Prvi meč smo radili sa reprezentacijom Mađarske. Generalno sve reprezentacije su na papiru bile jače od nas, jer mi nismo imali ni jednog čoveka koji ima evropsku ili svetsku pojedinačnu seniorsku medalju. Mađari, tvrda ekipa, mogu slobodno kažem, ja sam tu radio nerešeno sa njihovim teškašem koji uzima evropske i svetske medalje. Mogu da kažem tu da je Salapura, moj dobar drug, okrenuo meč i u našu korist ime što je dobio njihovog možda najboljeg takmičara. I onda je sve krenulo u nekom dobrom smeru. Zatim smo radili sa Portugalom, ja sam dobio Portugalca, prvu tablu i onda su se svi dizali i dobili smo Portugal 3-0. I onda polufinale Španije, koje generalno ima strašnu ekipu, bili su vice šampioni Evrope prošle godine. U sred Španije, ne znam, mislim, to je bilo nešto jače od nas, to je bio neki trans u kome smo bili. Ja sam otvorio meč sa njihovim najboljim takmičarem, Babakarom, koji je treći u svetu, na seniorskom prvenstvu sveta. Ona akcija koju ste videli je zaista odvela
odvela Srbiju u finale, zato što posle toga ništa nije bilo isto, jer nakon te noge je sve krenulo u našu stranu. Bukvalno su tribine zaćutale, svi su zaćutali, mi smo samo rasli iz meča u meč, iz minuta u minut. Zatim je Brežančić dobio, Marić dobio, mi smo deklasirali Španiju i tako smo se plasirali u finale evropskog prvenstva i uradili nešto što niko nikad iz Srbije nije uspeo. A imamo onako poprilično dobar status u karateu. U finalu su nas dočekali Turci, nažalost, nakon dva dana emotivno smo se ispraznili, nemamo iskustva da se nosimo sa tim izazovima, ali momci su dali sve od sebe, nažalost nisam radio, taktika je bila da odradimo neke mečeve nerešeno i da se rešava meč u petoj tabli koje sam ja bio. Nažalost, izgubili smo u prve četiri rezultatom 3-0, ali smo zaista dali sve od sebe i ovom prilikom hoću da se zahvalim momcima bez kojih ovo sve ne bi bilo. Bez kojih sve ovo ne bi bilo i zaista sam ponosan i čast mi što sam bio te ekipe. Samim tim hoću i da se zahvalim selektoru koji me selektovao i dao mi tu neku odgovornost da nosim recimo kapitensku traku reprezentacije koja ima takav prestiž u svetu pored vrhunskih boraca koje smo imali i mogu slobodno da kažem da jednostavno želim svakom sportistu da digne pehar za svoju reprezentaciju na postolju na evropskom ili svjetskom šampionatu, jer to jednostavno nema cenu. Sad kada je došlo vreme da se zahvaljujem, jer za bilo kakav vrhunski rezultat, bilo individualni ili timski ili šta god, potreban je tim ljudi. Taj tim ljudi pre svega dolazi iz porodice. Ovom prilikom se zahvaljujem mojoj porodici i najbližim prijateljima, zato što su me trpeli sve ovo vreme. Jer biti profesionalni sportista je uglavnom vas posmatri ljudi kao ludaka, ali neke stvari imaju... Mislim, bavimo se sportom koji je onako marginalizovan i jednostavno materijalno neki status i da budete olimpijski šampion, pitanje je da li ćete moći da obezbedite generacije iza vas, ali ovo se radi iz ljubavi zbog nekog unutrašnjeg poriva koji imamo. Zatim, želeo bih se zahvalim mom treneru, što sam rekao na konferenciji za štampu u Beogradu, mom drugom ocu koji je verovao u mene mnogo više nego što sam ja, naročito u onom periodu koji je nastupio pre, recimo, dve, tri nedelje, ne znam ja više koliko je prošlo predržavno, jer to su neki prelomni trenuci kada sam zaista bio spreman da napustim sve. Zatim, hoću da se zahvalim čoveku s kojim više godina radim, a to je Nenad Krupanovski, Nešin dobar prijatelj, čovek koji generalno radi sa mnom jako dugo i profesionalac je u tome.